sam zahvalnija ovim našim članovima redakcije koji svako u svom domenu, evo Jana Milosavljević, novi član, mladi koja će, nadam se, privući i mlade istoričare umetnosti, Aleksandar Adabišić, istoričar umetnosti, Petar Vujošević i glavni odgovorni urednik Zdravko Vučinić, ja mu dajem reče. Ako nisam očekivao, Pa nisi očekivao, kaži par reči. Da, u svakom slučaju, hvala vam što ste večeras ovdje sa nama, da uveličate ovo naše čedo, ne samo naše, nego i vaše. I molim vas, vaša je zasluga što ovo nekako opstaje, traje, što će trajati, ali samo vašim doprinosima. Želim da kažem da mi istrajamo na vrlo malim sredstvima, borijemo se na svaki način da ovaj časopis traje i opstaje. Tako da vas ja molim, barem sa vašim prilozima, da budete konstantni, da barem možemo na taj način da se uzdignemo i pokažemo ono što imamo i ono što znamo. Hvala vam na vašoj posjeti. Sad, da li ima još neko nešto da kaže? Mi ćemo praviti jedan vanredan broj, to je jubilarni 170. broj, bit će manje obima, u toku leta da izađe i ajmo da pišemo svoje utiske o novim izložbama, da ne prepisujemo predgovore, nego autentične tekstove, pošto je to počelo da se provlači, a nije nam interes da prepisujemo već nešto što je objavljeno. I dobit ćete svi pozive da učestvujete, 3000 karaktera je dovoljno za jednu izložbu. To je ono, ja iz praktičnih razloga šta imam da kažem. Aleksandar? Pa evo, radosna sam večeras, a i neizmerno tužna. Ovo je zaista, želim da pozdravim sve poštovaoce, kreativce, sve teoretičare umetnosti, oni koji zdušno rade, kreiraju, slikaju, valjaju, dizajniraju, svi oni koji su doprineli vizualnoj kulturi, identitetu našeg grada, naše zemlje, bez obzira u kojim granicama. Danas je tužan dan u stvari, ja bih želela ovo večer da posvetimo dojenu našeg dizajna, izvanrednom, kreativnom čoveku koji je nekako prevazišao naše granice i koji je otvorio kapije sveta. To je Radomir Vuković. Imali smo čast da ga znamo, da znamo njegove stavove, da znamo njegov duh do kraja i da će vas da ostati njegov logo i ta vitalnost njegova kada je imao potrebu u poznim godinama da ga izmeni. I mislim da ćemo kao omaž njemu treba da čuvamo ovaj logo, aktuelnosti koje je on prezentovao, jer bez obzira na sve sadržaje koje mi pokušavamo da prezentujemo, ova naslovna strana, taj entuzijazam, ta poruka koju on šalje, ponekad deluje zaista da je stvarno i nemoguće i da je nadrealno i da se setimo Milene Pavlović-Barili i te inventivnosti i tih nemogućih snova u nekim vremenima koji u stvari i danas žive. A da su ti snovi mogući, to je nama pokazao Radomir i zaista i naš urednik koji uvek ima izuzetno kvalitetan, dobar senzibilitet i ovaj časopis vizuelno zaista reprezentuje jedan duh kulture ovog grada i vremena u kojem mi istrajavamo. I to što se radi ovde, ja hoću kažem da je to zaista moguće i da uz pomoć svih vas i da kažem, da pomenem još doajene u ovom broju, da su želju, nadahnuće i snagu da nešto napišu i da daju svoje priloge dali Irina Subotić i Borka Božović sa prikazom izložbe u Metropolitan muzeju i hoću da kažem da je to izuzetan podstrek za sve
nas da istrajavamo koliko god možemo i za sve mlade, a i za srednje generacije i nikad ne treba odustati od umetnosti. I naročito ovaj prostor koji je uvek otvoren za nas. I ja bih još dodala nešto što je ekskluzivno, a tek će biti. Zdravko je previše skroman da bi to istakao, ali tu smo ilustrovali uz njegov tekst u galeriji u Vrbasu, rad koji je prvi put viđen u toj galeriji i prvi put reprodukovan kod nas zahvaljujući Zdravku, rad Petra Lubarda iz 1954. znači one njegove najbolje godine. A to će nam otvoriti neke mogućnosti saradnje da objavimo i više tih radova koje do sada nismo vidjeli.